Prvi točnik Drezar Davor iz Kranja. Delegat. Jaz bi šel pred Kampoban, ne samo... Bravo, Tali, bravo! Nema kaj, vole kakšen. Čak na škaljice, sam tu napravila škaljice, ti vidi. Še vaš! Tako je, Gabi. Bravo, nego tipa. Ajde! Sadi! Hej! O! Jaš, nehaj! Anže! Anže! Ja tako sam mu rekao. Čela bi godin auto što Ja, lepo! evo ga! Dajmo te! Daj! Pa jeba! Piskaj! Pa jebo se!